Adriana, da Vitovski je rekord gol. Ja sam Adriana, ovo je Žikan. Žilijen, drago mi je. I kao što znate, tu smo da upuštimo muziku, da uživamo i... Tako, htjela sam da opsujem nešto live da vidim filma danas. Au, pičku materno opsuj, jebo. Danas je moja stvar prva na listi, ili tako? Tako je, Adriana, tako je, Andy. Htjela sam za početak da pustim jednu našu devojku koja je... Dugo se bavi muzikom, ali nikako da se probije, ovo je meni je... Očigledno nije talentovan. Njen prvi album je meni... Evo, slušaj pa odluči. U prvoj sezoni sam ti puštala jednu njenu pesmu, Bebo se zove. I mnogo je volim. A ovo je sada nova stvar koja je izašla i zove se Prvi plan. Pa da čujem. Šta sam ja rekao u prvoj sezoni za nju? Ne sjećam se. Već odmah, ovo mi je već odmah. Mislim, ova gitara. Da, a znala sam, a znala sam. Natalie. Natalie, da. Da li ona svira gitaru, to je pitanje. Prvi plan, da. Kao Ana Čušić. Da, ona svira gitaru. Otvoren prostor, moj lepi stan. Već si ušao u moj večerašnji san. Vino otvaram, čini mi se soba nas se pretvara u hram. Sunce propada, osjećam da živ je stari grad. Ispod Beograda, ispod valjda sve već dao. A kada dođe red na mene, daću svoje snove, bebo, daću svoje vreme, prvi dan. A već od tebi imam san. Zoveš me na piće, ja ne izlazim van. Ne znam što se plašiš, moga vina, moga stana. Srce slama, ova mala panorama. Kad sam sama, dođi u prvi plan. Ljubavi, ostani na sve. Jako lepo. Jako lepo, ono. Pa, mislim, ti znaš da ja volim ove akustične, lepe harmonije. Pogotovo ako ono svira u gitaru, svaka čast. Ne znam da li baš ovo svirala. Dobro, ali... Svira i svira odlično sveva i piše svoje tekstove. Baš daleko, nadam se. Gde ćeš više? Šta ćeš više? Svršena bez rama, dođi u prvi plan. Ljubavi, ostani na smeja. Ne smeš da se ohladiš, ostani za gre. Triangul. Soba nam se pretvara u hram. Sunce propada, osjećam da živ je stari grad. Ispod Beograda, ispod Beograda. Jako lepo, jako lepo. Desetka za Natalie, ono, divne harmonije, lepo pevanje. Šta da kažem? Ja sam ljudi, nešto, da ćemo slušati više. Kako pregleda ima, baš me zanima. Ne dovoljno, tako da ljudi kucajte na YouTube. Tanko. I slušajte Natalie. Natalie, okej.